naučiti. Wow, baš stačna priča. Kebina hronika. Kakav suprotastičan dan, Linja Slazarna. Da, baš je danas ludilo. Uzbuđen sam zbog dobrog tiraža. Nismo prodali ni jedan primjerak. Kako to misliš, jedan primjerak? Ovaj gospodin svakako želi primjerak Kebine hronika. Izgleda dosadno. Mogu da dobijem samo pljesku? Dosadno? Sanđar baba, šta ovo znači? Šta znači, šta gospodin Gramo? Lokalni građanin gleda banderu. Niko neće da čita ta trabunjanja. Kad pišeš te priče, moraš da koristiš maštu, momča. Koristi maštu? Da, možda bi umjesto ovoga mogao da napišeš građanin se oženio banderom. Onda bi mogao malo da izmeniš sliku da bude u skladu sa naslovom. Vidiš, to je sočna priča. Gospodin Gram, nije li to laž? Ne razmišljaj o tome kao lažima momča, već kao šali, koja će svima da bude smešna. Javnost voli malo ulepšavanja tu i tamo. Ajde, ajde, hoću da izlađeš i doneseš priču koja će da se proda. Gospodje Pufna će dubno cmaha kad ovo pročita. Instruktorka vožnje u jurnjavi sa policijom. Konačno si uspio, momče. Dao si mi priču koja će da se proda. I prodala se. Ali to nije priča koju sam ja napisao. To se zove uređivačka sloboda. Dao sam ih dodatnu privlačnost. Osim toga, kako bi ova mala izmišljotina mogla da naškodi gospodji Pufni? Ne mogu da verujem da mi ova mala vest upropastila posao. Da vidimo, šta imamo da vidimo? Samo trenutak, Lari Jastog. Pitam se kakva prljavština se krije ispod tih mišića. Ovo mi je sumnjivo, veoma sumnjivo. Lari, znamo, ljudino, mogu da te udarim u stomak? Svakako, svi to rade, uopšte me ne boli. Rekao sam ti. Hvala, ljudino. Vidimo se. Veoma zanimljivo. Ako ne, gubi se. Ej, šta ti odjednom? Ovo. Lari je gubitnika pretogao slabić. Ali... Ne, mali, neću da takav mlakonj uništi ugled moje teretane. Ulaz ti je zabranjen. Zavri, gubi se. Zdravo, Lari. Nemoj sada, Sunđerbobe. Pusti li da shvatim da mi je život uništen? Uništen? O čemu tu pričaš? O lažima koje su napisali o meni.